Ćao svima, dobrodošli u video Jednostavnost, kome još to treba? Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo duboko udahnemo. Sakupimo u ovaj udisaj sve naše misli, brige, probleme, razne strahove i naravno, to su ta sećanja, tako i naravno, pitanja. I potom otpustimo sve to, neka ide u bezuslovnu ljubav. I potom kažemo, izrazimo bezuslovnu ljubav upravo tome što otpuštamo. Hvala ti bezuslovnoj ljubavi, što čistiš sva ova sećanja, brige, probleme, strahove, pitanja iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati, a vi možete po svojoj volji, žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav, od nastanka univerzuma do danas, i u večnost šaljemo ovu našu molitvu, i to ne samo jednom, već može 6, 7, a ponekad je odlično i 11 puta. Sad, da vidimo sad šta će biti sve u ovom videu. Znate, ovih dana sam dobio vrlo zanimljiva pitanja i rekao savršeno napravimo ovakav video koji naravno nosi zanimljivu poruku. Jutro sam dobio poruku, recimo, ili juče, nemam pojma, kaže, kako se osloboditi ovog straha, ovoga, od onoga što opterećuje naše živote i što nas smeta. I znate, ja sam upravo uradio ovaj proces na početku svakog videa, radim isti, to je to. Kako se osloboditi, kažeš, hvala ti, volim te, žao mi, oprosti, molim te. To je to. 6, 7 ili 11 puta. I tako non stop, ceo dan. Ali, ljudi onda postavljaju pa pitanje. Ja kažem, čekaj, ali ovo je način. I onda ljudi kažu, ali kako? I sada idemo da se malo nasmijemo tome, jer kroz smeh se mnogo lakše isceljuje. Razumem da smo mnogo uplašeni, priliv informacije je jako veliki, pa sad da vidimo kako ćemo to da postanemo jednostavni. Bar je to moj cilj, a onima kojima nije, srećan put na druga mesta. Žao mi, oprosti, molim. Dakle, počet ćemo od ovoga. Dakle, rekao sam vam da sam u Puli, tako šetkajući, na pauzi seminara, izašao sam sa seminara i na ulici sam našao, bukvalno na ulici, zemlji, stajale plod japanske jabuke, koju u Puli zovu pomikaki. U svakom slučaju, ja sam je podigao, znam da sam imao želju u sebi još ranije, znate, ja u svojoj kući imam stablo manga, stablo avokada, mala stablo, znači do metar visine, nisu toliko, limun, mandarinu, sve to imam. I to sam izgajio iz semenke. Kako? Kupio sam plod. Kupio sam plod, pojeo sam limun, mandarinu, pomoranđu, tako, taj mango i avokado, tako. I potom sam ih stavio u zemlju, zalio vodom. I oni izrastoše. Eto, vidite, znači, nisam ništa nastojao da komplikujem. Prosto sam pokušao da uradim ono što bi majka priroda uradila. Znači, drvo kad raste, padne plod, seme ostane tamo, padne na zemlju, kiša padne i izraste stablo. Ideja je da budemo jednostavni, jednostavnost je odlika majstora. Ljudi moji, znači pričat ću više priča, dobio sam neke pitanje od jedne gospođe, kako posaditi japansku jabuku. I ja sam zaista ovih dana šalio sa svojim prijateljima, sad ću da počnem da izmišljam odgovore. Znači, umesto, ili da snimim video, sad ja evo pred vama, uzimam saksiju, stavljam zemlju, stavljam japansku seme i zalijem vodom. I kao, evo, tako se zaliva. Tako se sadi. Prosto je, ljudi, ajde budemo jednostavni. Znate, ajde dodamo još malo tako da gradiramo priču, pa ćemo na kraju da kažemo ovo. Jer je zaista zamišljao sve da bude jednostavno. Kao što je malo pre bilo ovo pitanje, kako se osloboditi straha od ovoga, straha od onoga, bilo kog straha? Pa tako što se posvetimo ljubavi. Ali ja znam da to nije tako lako, jer smo se toliko odvojili od naših srca, da su nam srca hladna i onda vam kažem, pođite ponekad na radionicu Sveta ljubav, jer tamo ćete da vam puknu oklopi oko srca, vi kažete, ne, ajde, imam još neko pitanje. Pa nećete dobiti odgovor od mene, jer ja nemam, ja imam ljubav, ja imam mir i vi imate u sebi, kad to probudite, dobit ćete svoje odgovore savršene, neće vam trebati nikakva pitanja. Ali zaista je tu je rešenje, znači mora se otvoriti naše srce, tu su odgovori, a ne ovde, zaista, samo što tako smo malo naučeni, društvo je tako dominantno i samo komplikujemo sebi stvari. Znači, kad kažete kako se osloboditi bilo kog straha, pa fokus na ljubav. Ljubav isceljuje strah. To je to. Volim te, kažem tom strahu i ono odlazi. Postepeno. E sad mi bismo hteli brzo. Žao mi, oprosti, molim te. Ja vam kažem,
koji je put. Šta god da vam smeta, šta god da je pitanje, šta god da je strah, volim te. Tako je isto sa sađenjem japanske jabuke ili ovih ostalih stvari. Tako je sa bilo kojim pitanjem koje imate. Pre neki dan sam dobio pitanje kao šta je razlika, Marko, gledam, kaže, pazite sad ovo. To je, meni je jasno da ta osoba ne gleda moja videa, jer ovako glasi pitanje, kaže, Marko, gledam vaša videa redovno i pošto nas podstičete da postavljamo pitanja, onda, kaže, da li možete da nam kažete šta je razlika između oseta, osjećaja i ne znam, još nečega, i šta je to duša. Pritom ja sam rekao šta je to duša u mnogo mojih videa. Također, kad god imamo neko pitanje, volimo, kakve veze ima, da li je oset, osjećaj i ovo, ono, kakve veze ima, ljudi, sledite, čistiti svoj um, to je ideja, ja čistim svoj um i verujem svom unutrašnjem osjećaju, šta je osjećaj, pa kad nešto osjećam da mi prija, da mi je lepo, hoću da idem tamo, srce me vuče, volim ovo, volim da jedem jabuku i onda, pošto volim da jedem jabuku, pojedem jabuku. To je to, to je maksimalna jednostavnost, a znate, to je, verovali ne, odlika majstora. Juče prekoče sam se probudio i baš sam pričao sa jednom meni mnogo dragom osobom i kažem, samo se probudim ovako i kažem, znaš, ali poenta je, vazduh je tu da se diše, voda je tu da se pije i da se okupamo. može i ladno. Sunce je tu da nam sveti i nas greje. A znaš šta služi ljubav? Da se ljubimo. Da se volimo. Eto. I kad mi onda neko kada mu napiše, kaže, znaš, nije svrha ovoga, to i to. Znate, svrha ljubavi je da se voli. Tačka. Svrha hrane je da se jede. Da li može biti toliko jednostavno? Ako verujete da to može biti tako, onda slobodno nastavite da budete na mom kanalu i uživajte u ovome. Ako ne, onda da vidimo šta je neka komplikovanija varijanta. Ali ja nisam za to, znate. Zanimljivo je što do ovakve jednostavnosti stignemo ili kada živimo kao dete, bez ikakvih ovih posebnih znanja, ili posle dosta mučenja koje sam ja morao da prođem, da bih shvatio, čoveče, sve je tako jednostavno. I evo, baš ću dodati u skladu s tim, bilo je to pitanje kako slijediti osjećaj. Evo, da dodam, znači pre neki dan ta prijateljica jedna posle radionice ostala spava kod mene, to ja sam baš joj rekao, slobodno spavi kod mene, baš mi je to nekako lepo i drago. Eto, baš ću sad reći, ovo nisam zaista planirao, ali eto, rekla mi je da je se osjećala kako je spavala u ovom stanu, kao da je provela nekoliko dana pod ostrogom. A ona inače, ako baš lepo komunicira s anđelima, baš je to bilo fantastično, što sam čuo, meni mnogo značilo. U svakom slučaju, kaže, pomislila je, baš bi voljela da odem do Markove čarobne šume, da tamo vidim kako, ali nije rekla meni to. Samo je željela da je poseti, jer nije iz Beograda. I mi smo ustali i krenuli neke kolima do grada, i ona samo izgovara neku misao kao, aha, baš je lep pogled s Markove terase, kao baš ti je divan pogled sa neke te visine. I meni momentalno dolazi misao kako ovdje na Zvezdarskoj šumi ima jedno mesto koje je najviša tačka u, daj kažem, užem delu Beograda, 320 metara, i ima neka terasica gdje se to gleda, kao lepi pogled. I momentalno kako ona rekla tu misao, gdje tako božanstvo radi, da budemo u stanju zadivljenosti, ona meni ne mora da kaže da ona želi da ode u šumu. Ja sedam u kola, znači ne znam šta je njena želja da želi da obiđe šumu, meni je samo rekla, sviđa mi se pogled sa visine, i rekao, papi, to je to. I vidite kako božanstvo radi, ono, njoj kaže, reci sad ovo, ona to kaže, potom ja njih dovedem na ovo mesto, iako nije bilo planirano, i onda ona kaže, pa ja sam juče poželjena da dođem u tvoju čarobnu šumu. Ali vidite kako tačno, ideja je da budemo svi u stanju zadivljenosti. To je poenta života, da budemo u stanju zadivljenosti. I onda sve nekako teče i lepo i biva, zaista jednostavno. Tako zaista bude to, bude deca koje se raduju. To bi bilo, ali ja sam toliko daleko otišli od toga, da je sad taj povratak tome veoma, veoma neobičan. Vidite, poenta snega je da pada. Ali, možemo slobodno tražimo i neke druge. Usput bih samo želeo da se izvinim i zamolim za oproštaj Merkur, Saturn i ostale ostale zlotvore ljudskog roda. Žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te. Sve one koje, samo da nismo mi odgovorni, samo su neki drugi, eto je to. Dakle, ljudi moji, jednostavnost, kome to još treba? Meni treba, nadam se i vama. Dakle, ako imamo bilo kakvo
ok da postavimo nekad, nije to strašno da nekad postavimo pitanje, ali znajte da i dalje, svaki put kad postavimo pitanje, samo idemo u smeru, još ću pitanje postavljati. Fokus je na pitanju i mi fokusiramo se na pitanje jer i rastu pitanja u našem životu. Ako je fokus na ljubav, i to dolazi uvijek iz sećanja, ako se fokusiramo na ljubav i kažemo, ne, iako imam pitanje, ja volim to pitanje, i ono nekako odlepršo, ja se umirim i stignem i savršen odgovor od mene samo, od božanstva u meni, koje živi u meni i u vama, ne samo u meni, tako, svakom živi. To je poenta mog rada. Da u to poverujemo, umjesto da stalno tragamo tamo negdje i da se pitamo kako posaditi japonsku jabuku, pa lijepo uzmeš semenku, staviš, daliješ vodom i staviš na sunce u saksiju neku. I ili će da poraste ili neće, znači, najverovatnije hoće, tako, ako ne, kupit ćemo 3 semenke i bit će u redu. Bit će u redu, toliko je jednostavno. Kako raste jabuka. E sad, samo ću dodati, kad tako dobijem takva pitanja, sad počnem, ali ovako u svom privatnom životu, da se šalim i onda izmišljam neke dodatne odgovore. Znači, evo, savršeno sad se, evo, ta, hvala ti Bože, sam se setio ovoga jer je mnogo dobro, da je važno. Znači, pitanje mi stiglo na jedna divna prijateljica, pre par godina je bila kod mene na radionici, jedna kraćoj, i kaže, Marko, sad, posle 2-3 godine, konačno sam shvatila, a pratim tek sve to vreme, konačno sam shvatila kako radi to čišćenje, to je predivno, i počeo sam čak i da spavam, i dok sanjam, dete u meni je čisti, to je fantastično, i kaže, super, i onda kaže, i sad, posle tog svega, pronašao sam mir i harmoniju, sve je super, kaže, počeo se čiste moje predačke linije, i to sve, i kaže, sad hoćete pitam, šta su stvarno radili, onaj huleni Joe Vitale. I sad, ja kažem stvarno, pošto je prosto još i poznajem, pa rekao, ajde prvi put odgovorim, stvarno, kažem, srećo, pa ti, zašto mislim da su lagali u knjizi, piše, samo je govorio, želo mi, volim te čitav dan. A, ne. E, čekaj, mora komplikovanije. I onda, ja šta mogu da kažem? Onda, recimo, kažem, mora da se dubi na glavi i da se okreće ovako, na primjer, i da se govori, i na primjer, i onda tek može, žao mi je, oprosti, tek onda radi. Znači, i to mora se govoriti brzo, žao mi je, oprosti, na primjer, bez pauze slučajno, jer onda jedino radi. Ljudi moji dragi, znači, izmišljao sam razne stvari, neću da pričam, ovdje su moji prijatelji se smijali prethodnih dana, jer ja vidim da moj također ovo iscrpljenje ide kroz smeh. U svakom slučaju, da se mi vratimo na našu temu, dakle, jednostavnost. Nadam se da ćete ići ipak na tu stranu jednostavnosti, a to je ljubav i posvećenost. Znači, ako nemamo odgovor neki, ne idemo odmah da pitamo, nego volimo to. Još malo i doći će odgovor. Obećavam vam. Mora. Jer vi kada volite, pozivate Boga da vam odgovori. On mora, jer je on ljubav. Ako vi volite, jedino ljubav kroz vas može da govori. To se trenutno dešava. Ovog časa se to dešava, jer ja nemam drugi izbor. Ako ja volim, on božanstvo mora da priča. Nema drugi izbor. Eto, to je to za danas iz ove idilične atmosfere u mističnoj šumi. Znate, ovo je ono mjesto gdje inače snimam videa. Baš je to super. Prvi put u zimskoj atmosferi. To je to za kraj ovog videa. Želim da vam kažem. Želim da poželim čaroban dan, mnogo ljubavi i radosti. I za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život i hvala ti zato što postojiš, naravno, uz ovaj čarobni znak. To je to, čao svima, volim vas.